tu gde je stala vatra, znači tu je ovako bio zid, početak kuhinje. Na kuhinskom zidu su stojale ikone. Sa druge strane sve je izgorelo. Znači, vatra je došla do ikona, opet ja i moja vera, pravoslavna, u kojoj verujem svom dušom, ja ništa ne mislim da je slučaj. Znači, ništa nije otpalo, ni jedna ikona, ni jedna stvar, ni jedna, ništa nije izgorelo. Odavde je haos. Istopilo se 10.000 flaša plastičnih, izgorela nam fijaker, izgorela nam čeze, izgorela nam mašina za paletiranje, koja je isto par hiljada evra, iz Kine koja nam je došla nova, jer da smo je dočekali, trebala da uđe u tu neku varijantu pakovanja bržeg i ono. Nije, ali da vam kažem, sa ove distance, kad se sada vratim, drago mi je da je sve to izgorelo, da su deca živa. Moj današnji gost je čovek čije ime je sinonim za empatiju, ali i za čistu hrabrost. On je dirigent inkluzivnog hora ISON i osnivač udruženja Vera, ljubav, nada. Međutim, ovoga puta čovek koji će govoriti o jednoj situaciji, o jednoj, može se reći, jednom incidentu koji je mogao da preraste u nešto mnogo ozbiljnije, a o čemu se stvari radi, reći će nam Miodrag Miša Blizanac. Zdravo i dobrodošao, hvala ti što si došao. Zdravo i bolje vas našao. Rekao si mi da postoje dvojice, postoji Miodrag i postoji Miša. Kako te poznaje javnost? Pa svi me poznaju kao Mišu. Ja čak i diplome na raznim festivalima, na Zlatnom tamburici ili na bilo kom festivalu ili na bilo kom prosto pojavljivanju dobijam kao Miša Blizanac. A ono pravo ime mi je Miodrag, znači čak i diplome sam neke dobijao na Miša Blizanac. Ozbiljno? Da. Pa onda Miodraže, da. Danas ćemo govoriti o tom Miodragu, o tom čoveku koji čuči iza tog Miše. Govorit ćemo o incidentu, o požaru koji je izbio 23. godine u Šajkašu. 28. aprila. 28. aprila 23. godine u Šajkašu, dakle na imanju koje služi kao neka vrsta terapije za decu sa smetnjama u razvoju. Kako bi ti sad, kada malo ipak vremenski otklon imaš? Misliš sa distancije? Tako je, kako ti sad gledaš na to što se dogodilo? Pa ja mislim da je urađena prava stvar. Taj ko je zamislio da napravi, da upali prostorije koje sam poklonio decu s invaliditetom, ne mogu da ga osudim. Osuda bi bila opterećujuća za mene, lično. Ja mislim da je to slabost našeg naroda koja je negde ukorenjena i kad su spaljivali manastire i crkve i kad dođe neka drugo vreme, neka nova vlast, neki novi uticaj. Mi se prosto povampirimo, mislimo da je to rešenje, ako mi sad nešto uradimo, doprinesemo nečemu, pa makar to bila i glupost. A zašto bi to neko uradio? Pa ja mislim, da ne mislim, ali ja mislim da je to apsolutno neobrazovanje, neobaveštenost, glupost. Nepoznavanje uloge toga što si ti hteo. Pa možda ne budemo grubi da kažemo nepoznavanje. Oni su jako dobro znali što ja radim. Mislim, ja sam negde privatno dosadan i Bogu i narodu. Igrom slučajeva je moje ime isplivalo u toj cijeloj priči. Ja uvijek stavljam decu ispred sebe i meni je važno da u ovom kontekstu o kome želimo da pričamo, ja sam i zalažem se i dogod sam živ ću se zalagati da dete sa invaliditetom bude ime i prezime. Naravno. Znači, pežurativi tipa, onaj ćoravi, onaj slepi, onaj blesavi, onaj ludi, onaj autistični, onaj, znaš, onog blesavog, znaš. Svi ti pežurativi negde umanjuju naš karakter, našu kulturalnost na prostoru koja se zove Evropa. I ne bude li mi prevazišli to, mislim, negde postoji empatija kod svakoga. Teško to ispliva. Znate kako je to kao i za vreme, ja sam svedok mnogih događaja, u mojoj kući tata je bio sveštenik i u vreme promene 80. godina, kada se sve to negde zarotiralo iz komunističkog sveta i krenuli da me zove Desi brate, a do tada sam bio
četnik, antidržavni element, svašta sam nešto bilo, bacali blato kad smo išli u Litiju oko crkve, kada se bilo samo 10 u Novom Sadu koji smo bili pored tate. Mislim, to su stvari koje sam ja proživeo negde i tada neka vrsta šikaniranja sam doživeo da svi ti ljudi koji su me nekad šikanirali su ponovo na opetim udarnim mestima i opet nazivaju me kako me nazivaju u prvo vreme, međutim vidim da ostaju nedorečeni, jer kad treba da nastave, oni znaju da ja znam ko su oni bili ranije. I ko su im dede i babe, i kad sam ih krstio, i kad su počeli slavu da slave. Mislim, moj tata kad je došao u Novi Sad je bio 4 crkve i otprilike 6-7 popova. Moj tata je držao Liman 1, Liman 2, Liman 3, Liman 4, Grbavicu, Dušanovac, Telep, Sateliti, razumete? To je pola Novog Sada danas kad gledaš, to je nešto. I samo 109 kuća pravoslavnih. Ozbiljno, to nisam Samo znala. 109 kuće tata preuzeo od sveštenika. Od toga 50% su Romi, cigani, kako god. Znači, Lepi Jovica je primao tatu uz tamburaše na pola ulice. I nikomu ništa. Znači, od ovih ostalih, to su bili ljudi koji su održali crkvu ovih 50 godina, to su uglavnom bili stari domaćini, koji nisu uglavnom imali decu ili koji su imali decu koje su ih se odrekla zbog toga što su bili i dalje pravoslavni. Kasnije svi pričaju kako su imali dedu i babu koji držu tradiciju, koji ima sve, a to što mi nismo njih podržavali. Znate kako, vera je, moram se toga doteći, vera je vrlo interesantna. Ja sam sa verom i krenuo ovu priču. Ne da bi ja dokazivao bilo kome da sam ne znam ni ja šta. Ima mnogo pozvanih ljudi da rade ovaj posao koji sam ja uzeo. Ja sam samo dao primer koji je evo nagrađen tim delom koje ja negde sada sa ove distance opravdavam ono o čemu smo počeli da pričamo. Opravdano šta je požar? Zašto? Zato što i manastiri su goreli u vremenima, nisu i palili Turci. Da, ali ovaj požar, Miodraže, Ovaj požar je ima mogao da bude... tragedija. Znači, bilo je Objasni zašto. 11 dece toga dana, mladih ljudi, radno angažovanih ljudi sa invaliditetom, koje sam obučavao nekih 10 godina i spremao se da na jesen te godine osvetimo ceo prostor, čak je trebao i patrijar da dođe i vladika i da dignemo jedan nivo koji je meni negde bitan bio da krenemo sa blagoslovom i da krenemo onako kako Bog zapoveda, s dušom i sa srcem, da zagrlimo tu decu, da ih podržimo. Šta sam u stvari hteo? Hteo sam napravim jednu malu fabriku vode od one sodare nekadašnje starog zanata. Dogovarao će se sa Slavkom Novakovićem, pokojnim, koji je mojim kumom, koji je podržao celu priču, dao stav uz nas. Jako puno struktura je stalo uz tu priču i sad se čekao taj finalni negde projekat. Problem je bio edukacija. Edukacija na mašinama koje su visokog pritiska, koje su zahtevale velike obuke, a radila su deca sa cerebralnom paralizom, sa multiple sklerozom, autizam i svi su na neki način imali proizvod. Znači, neću da poništivam sve ljude koji se danas bave decom i proizvodima koje proizvode deca sa invaliditetom, ali je ovo bio respektabilan proizvod. Zašto to kažem? Ti kad staviš flašu vode, ti ispred sebe imaš nešto što možeš staviti na Univerov, Idein i bilo koji škaf i reći ovo je proizvod mladih sa invaliditetom. Pitanje je empatije, da li ćemo uzeti trud naše dece ili ćemo uzeti industrijski proizvod koji ima 100 miliona hiljada proizvoda ili od ovih 6.000 proizvedenih flaša nedeljno, gde oni ručno proizvode flaširanu vodu u plastici, u staklu, kroz sodu, klaker, kabezu i žele su budu na tržištu. I mi stvarno jesmo bili na tržištu. Problem je bio zašto ja? Problem je bio zašto ta deca... Konkurentnost. Kome smo mi konkurentni? Pa, kako na primjer, Minakvi, koji ima 2 miliona... Ne, izvini, konkurentni, zato što ta voda, ona nije samo proizvod. Ona uz sebe nosi emociju, nosi empatiju, nosi želju da ti pomogneš. Pazi, pa ja bih prva kupila tu vodu, izvini. Pa ja znam, ali veća je pomoć tvoje na kupovini vode nego moje koje radi moj posao. Jer uzeti vodu dece sa invaliditeta, koja su i slinava i musava, koje svi negde obeležavamo, koje su
deca izvučena iz naše 9. senke, iz najdubljeg zaštite jednog naroda, kad čuvaju decu sa invaliditetom i ne diče se s njom, negde je i sramota. Znači, taj patrijarhalizam lažni, u koji ja nikada nisam verovao. Zašto? Zato što mislim, biti otac i majka je biti ponosan na svoje dete, kako god da je ono, pa do onog varijanti da sam nalazio decu vezanu, mislim, bio sam u nekim situacijama koje su meni neshvatljive. I želeći stvarno da proizvodom i načinom koji je moja škola, Milan Petrović, koja je uzimala decu dok su mala, u prenatalnom periodu, kada smo znali da će se roditi dete sa invaliditetom i roditelji pristajali, nisu izvršili abortus, nego su ostali sa tim krstom, koji je u negde ruku od svih nas bio kao težak. Međutim, imati dete sa blagoslovom, kako je to patrijarh Pavle rekao 2008. Imati dete sa posebnim blagoslovom, a ne sa posebnim potrebama, je velika stvar. Samo treba doći do glave. Znači, hipofiza je jako mala. Ali kad dođe do hipofize koja se nalazi u sredini mozga, vi shvatate da radite, da podržavate, da živite uz njih i da smo svi mi jedna porodica. Ne treba niko njih da čuva. Ne treba niko njih da prati. Oni su naša deca. Znači, bila oni tipična deca, bili ona deca koja su obeležena svojim invaliditetom ili kako god sad mentalnim nezdravljem ili mentalnom nestabilnošću, oni su naša deca. Ali ajde, Mišo, da se vratimo na tu situaciju, na 23. kada je izbegnuta tragedija, zato što to 11 dece, kada se dogodio požar, kada je, nisu bila tu. Gde su bila deca? Deca su to jutro bila tu. Deca su dovedena, ja sam ih doveo kombijem, oni su došli na svoj radni zadatak. Da prave vodu, da lepe etikete, da pakuju za sledeću nedelju. I kada su završili posao, oni su... Nisu oni završili posao. Nego? Mi smo došli oko 7, recimo. Spakovali se do 7:30 su oni već bili u svojim mantilima, zaštitnim modelima, pripremali su se proizvodnje, neki su već počeli da pakuju. Za svaki dan sledeće nedelje, po neku utorak, sreda, četvrtak, to je bio 1. maj, imali smo narudžbine. Dobro. I mi smo prosto spremali palete sa narudžbinama. Spremljene su recimo 6 paleta za 6 dana unapred od onih koji su nam naručili. I mi smo tačno išli po tom danu, učili, strečovali smo sve to zapakovano, bilo sve kako treba. I kuca na vrata neki ljudi i otvaram mi vrati, to naši drugari iz Severa Bačke, neću sad spominjati to. Ne moram. Dolaze i kažu, mi došli kod vas u goste. I ja onako iznenađujem, pošto su nenajavljeno došli. Primimo ih naravno i pozdužimo sa sodu, imali smo tu dnevni boravak u kome su njih nije bilo puno, 30-ak. Ali su svi išli da vide naše konje za terapiju, da vide naše životinje, mazili su se jedno 2 sata i prosto mi smo oko 10. Oni su rekli, mi moramo da idemo dalje. I sad u tom nekom doživljaju, daj nam decu da idu sa nama, mi imamo double decker, ima mesta, pusti da se provedu, nemoj ih stalno bičovati, ti ih teraš da rade nešto. Oni su samo deca i, kažem, nije problem, ali mi imamo narudžbine, došli smo da ispoštujemo, moramo budemo ozbiljni. Pa kaže moj jedan mali koji radi tu, profu, ne brini ništa, mi imamo do petka sve spremno. Ja izađem napolje, stvarno u tom hodniku. Dvorišta spakovani, svi neki 10 paleta, za te dane koje su trebalo samo da se viljuškarom podignu i da se odnese. Sigurno. Pa kažem, ja nemam problema, razumete, vikend je 1. maj, to već bio na pomolu. Ti si njih pustio da odu? Ja sam ih pustio da oni odu, sednu u autobus s drugarima i oni kažu, ideš i ti sa nama, rekao, da li prvo moram da odem po ćerku u baletsku školu, da odnesem i ja ću vas stići, ja ću s kombijem i još sam mislio neku decu da povedem. I ja zaključam, znači ja sam zaključan. Mojom rukom, ceo kompleks, znači sve to što je gorelo je bilo zaključano. Nema šanse da je to neko mogao da otključa, ali samo ja imam ključ. I ulazna i izlazna vrata. Znači, a kad se dogodio požar? U roku od 2 sata. Kad si ti otišao? 10:30. Znači ja sam otišao negde u 10:30. Za sat vremena ja sam stigao do Novog Sada, odnosno što sam otio do kuće, krenuo prema baletskoj školi, izlazim iz kombija i zvoni mi telefon. Rekao, sad da li da se javim i da idem po ćerku, ajde javit ću se. I javlja mi Đuka Pavlović, moj komšija, kaže, gori ti kuća. Rekao, da, nemoj se šaliti, sad sam došao. Mislio sam neka šala komšijska.
treba mu nešto. I on kaže, ne, ozbiljno, evo, već su vatrogasci stigli, gašenje u požara uveliko, požuri, molim te. I ja pokupim ćerku, ne izgubim prisebnost, pokupim ćerku, stavim dete malo u kola, na 10 godina ima. I zajedno nas dvoje idemo autoputem, jurimo i na pola puta vidim Dimčino ide iz pravca Šikaša, znači odno đavo šalu. Odno đavo šalu. I mi tu dolazimo, došle su tu par kola vatrogasnih iz sela, to su, kako da vam kažem, to su ovi sportisti vatrogasci, koji, što bi rekli, samo imaju tradicionalna vozila, negde sa nekim vodenim minimumom, čak ne verujem ni da su toliko imali, oni su nešto pokušali da tu gađaju neku vodu, pošto nema hidrantska veza u Šikašu, jedan se čak našalio, čekamo hidrantsku mrežu, pa ćemo onda ugasiti požar. U tom momentu ja pitam šta se dešava, kaže jedan komšija, ja sam ti pustio konje u manjež. Znači, konji nisu u kućama, u boksovima, nego su pušteni. Ja kažem, dobro, ja si pustio pa stuve, mislim, pošto su oni opasni kad ne mogu da izdrže jedan drugoga. Ma kaže, ne brini ništa, neće imati vremena od plamena, vidim, svi su se sabili, kaže, u ćošak, nikome od konja nije sve jedno, mislim, potpuno su u stresu. I ja odim tamo, prođem pored kuće, pošto su je gasili, pogledam kuću, brat mi je bio u kući drugoj, on je bio kosio travu posle mene i kad je ušao, požar se desio, on je otišao u svoju kuću koja je pored. I tu sad dolazi do velikog zapleta, ja dolazim gde pola krova je uhvaćeno, nije ništa dole krenulo. U jednom momentu u toj prostoriji gde smo držali CO2 za ovo, je eksplodirala boca sa benzinom koju smo imali za ne znam šta, vjerojatno isparenje u pitanju, ali ne eksplodira CO2. To je 9 boca CO2. Ugljen dioksida, znači, da. atomska bomba mala. Jao, Bože. I tu je prvo mi je to bilo strašno što to nije otišlo. Znači, to da je eksplodiralo, ne bi bilo kraterčina rupa, mislim, bilo bi strašno. Ali... Ne dešava se ni to. Ne dešava se ni to, nego taj naš magacin koji je, on je goreo, pošto Bog oce šta smo mi sve navukli, trebalo nam je za ovo, za ono, za nemam pojma, tu nam je ceo festival Hearts and Harmony, naši baneri, naše zavese, naš reklamni materijal. Mi smo tu sve imali, znači stacionarna tačka Udruženja Vera, Ljubav, Nada, znači sve tu su bile administrativne knjige, znači fascikle o godinama, proračunima, sve je izgorelo. Znači, nevjerovatno. Sve. Znači, nemamo ništa. Imamo ono što je u banci, imamo ono što je u APR-u i to je sve. Nemamo nikakve, znači, sve je izgorelo. Znači, nevjerovatno. Igračke za decu što smo skupljali, prva pomoć, svakog meseca, ja sam učio moju decu, svakog meseca se odnosi šećer, ulje, so, kafa ljudima, prvo koji su siromašni, da svakog meseca znaju da smo tu nosili besplatnu sodu u siromašne kuće. Znači, pokušavao sam i da stvorim i u njima empatiju redovnog ljudi, žitelja, koje će ljudi iz sela prihvatiti kao dobru decu. Znači, da ih poraduju sa svojim proizvodom, da svojim zdravom i da njihova deca osjeti tu neku blagodat. Znači, nisam hteo da nominalizujem, da izdvajam, da sad od njih pravim superheroje, ali sam ih napravio. Jer oni su stvarno živeli i žive i dalje, hvala Bogu, taj neki život nedodirljivih zvezda društva, jednog Novog Sada, ja sam stvarno i danas smatram da je Novi Sad glavni grad sveta za humanitarnost. Jeste, slažem se s tobom. Znači, ako neko ima srca i empatije, ja sam to osjetio od moje. Znači, kažu, najteže je biti svedac u svom selu. Ok, izgoreo sam. I to mi je ok. Ali dve rečenice su napravile najveći problem u mom životu. Ja kad sam i pogledao da su konji spašeni, kad sam video i vatrogasce koji probijaju sve ono što smo za tih 15 godina uradili, znači sve novo, struja nova, mašine nove. Mašine nisu izgorele, to je sve prohrom. One su samo začađene, njih sad evo repariramo i pokušavamo da se vratimo. Pokušavamo od grada da dobijemo neki lep prostor od 100 kvadrata, ali problem je i u mašinama
i u materijalu, to jest tim flašama koje su priču kabaste, da bi se napunilo, prosto moraju biti negde odložene. I sad tu pojavlja jedan... Koje su te dve rečenice? To ste da se vratim. Znači, postoje dve rečenice. Prvo, jednog čovjeka, da vam kažem, ja nisam nikog video. Ja sam vidio kuću kako gori i vidio sam ljude koji tako beznadežno gledaju u mene šta ću raditi, a ja sam zagrlio ćerku i vratio se u požar, želeći da nekako dam, da pomognem bilo šta, ne znam šta da kažem. Ja sam čak ušao u jedan deo dnevnog boravka, otvorio vrata da ih ne izlome, ne bih ih sačuvao, nemam pojma odakle mi to pao. Ta vrata su izgorela. Znači, kompletna nova PVC stolarija. Mi smo u Potkrovlju napravili 39 kreveta koje smo planirali da napravimo, da deca mogu i da prespavaju i da ostanu tu, da imamo to neko druženje i razmenu sa drugom decom, da nam neko dođe, da mi negde odemo, pa da oni posle imaju gde da dođu kod nas, da pravimo kampove dece sa invaliditetom, gde mi je cilj bio da moja deca sa mentalnim smetnjama, deca sa raznim problemima, budu mentori drugoj deci i domaćini u tom šikašu. Desila se rečenica od jednog čovjeka koji mi je kao prišao, prilično sada, zajedljivo. I rekao, vidiš da i tvoja crkvena možda gori. A ja, Bože, sačuvaj. I meni je onako u tom momentu rečenica bila, ne znam zašto, šta moja crkvena, ovo je moja privatna kuća. Nema veze s crkvom, mislim, moj tata jeste bio sveštenik, ja jesam to što jesam, ali zašto bi to bilo crkveno? Tako da sam shvatio da su nas poistovetili sa crkvom. Apropo one priče, danas su svi Savle pa su postali Pavle. Osetio sam taj A koja je ta druga revanšistički... rečenica? A druga rečenica, jedva čekam da ovo izgori, da skloniš tu bolesnu decu, da ne pređe cerebralna paraliza na našu decu. Ja, Bože. Meni je to bilo poraz svega što sam radio. Da nisam dovoljno objašnjavao, da nisam dovoljno upirao. Znaš šta, nekome džabe objasniti. Nema veze. Nekome džabe objasniti. Ja sam učitelj. Ja sam navikao na onu varijantu što više pričaš, dopreće do glave, znači ponavljaš dok ne utrneš. I ja mislim da je to jedino pošteno. Ali odakle hrabrost, da ne kažem ideja, da uđeš u požar i da spasavaš te konje, terapeutske konje, da se tako zovu. Da. Odakle ti to, ta ideja, šta si stvari hteo? Šta si hteo da postigneš? Pa vidite, problem je... Nemoj mi persirati. Da, problem je malo u daljini. Moja ideja je bila da pomognem mome bratu. Moj brat je osoba s invaliditetom i ponosan sam na njega. Znači, moj brat je heroj. On je preživio taj poraz. I ko zna šta su mu sve seljani govorili, puno podrške i puno zajedljivosti. I mi verujete da od cijelog šikaša za ovih 3 godine u moju kuću je ušlo možda jedno 20 ljudi. I ja sam shvatio da su samo ti ljudi prijatelji. Neki su došli da vide, a neki su došli da pomognu. Ali ti si bio životno ugrožen. Mišo, ti si uleteo u požar, šta se dogodilo? Ja sam uleteo po požar, vatrogasci su me gurnuli, rekli da nemam šta da tražim, da mogu da nastradam. Ja sam otvorio ta vrata i oni su videli moju nameru, ja sam otključao vrata, pošto ključe bili kod mene, rekao da ovo otvorim, da čim skrene propuk, da vatra ne eksplodira, da se prosto ne desi. I u svim zatvornim prostorima, ono koliko sam imao nišao nabuke, treba osloboditi prostor, dati vazduhu da prođe, da bi se lakše gasilo, bi bio otvoren plameni, bla, bla, nije ni važno. Moći su me sklonili i desila se ta neka eksplozija i išli sam dalje. Ja sam otišao odatle da vidim konje da ih obeđu. Oni su trčali ovamo i ja sam tada su išli novosadski vatrogasci i to bukvalno zuvali za pol sata. Znači, bilo je gotovo da nije njih bilo, gorelo još danima.
I nije se proširilo, on je ostao bukvalno na tom prvom objektu odakle gde je vatra bačena. Znači, neko je bacio nešto, neki dobri ljudi su bacili nešto, najverovatnije napalm. Ne verujem da je koktel bio, pošto ne bi gorela toliko cigla, malter mi je goreo, cigle su pucale na zidu. Dole nije bilo ničega, dole beton. Ovde beton i beton gori. Znači, bačeno je nešto što je, mi se bilo dovoljno jakim, da bi to nešto. Gorela su protivpožarna vrata. Znači, vrata da su deca bila unutra, trebala da se spasu. Gorela su jedna vrata i druga vrata. Znači, deca ne bi imala nikakve šanse. Ugušila bi se dio. Ali i ti si bio, dakle, životno ugrožen. Tebe, kada si uleteo u taj požar, tebe je jedan od tih konja udario. Pa taj deo tamo nije bio pod požarom problem, su jako bili blizu konji. I ja sam teo da ih zaštitim, time što sam ih sklonio u sigurno mesto. Vatra je jenjavala, ja sam upao u zadnji deo dvorišta, pokupio kobile i kastrate koji su bili uznemirani, ali su svi moji konji dobri, terapijski konji. To su sve stariji konji i kojim možeš da objasniš, ako si dovoljno, kako da kažem, profesionalan, da znaš psihologiju konja u tom trenutku, da treba da ga smiriš, da ga ispoštuješ, da ga pomaziš, da ga zagreješ. Moji konji reaguju na zagrljaj. Shvatili su da se nešto dešava i da ja hoću da im pomognem. Konji su shvatili. Dobro su razumela. Znači, nisam čoveka zagrlio, nego životinju. Ta životinja mi je pokazala da mi veruje. Ja sam ih uveo unutra, gde oni nisu videli požar, počeli su da se smiruju, ostala su dva pastuva. Njih dvojica su se tukli. Oni kako su se ženke sklonile, oni su počeli jedan drugo da napadaju. I ja sam ušao među njih. I uhvatio ih po dvojicu, oni su dopustili, oni se, kad su videli mene, koškali, gledali, pikirali jedan drugoga, ali videli mene i ja sam ih uvatio. I prilazi vatrogasac i kaže, šta radiš? Ubićete. Ja kažem, neću, ne brini, i on čovjek ode. Ja pre nego što odeš, pridrži mi samo jednog, da uvodem jednog, kažu, ja te zveri neću da držim. Ne uplaše čovjek. I ja puštam tog starijeg, pošto na vratima mogu sam s jednim konjem da uđem samo, puštam starijeg pastuva i on se okreće, konj najnormalniji se okreće i ovaj ga preko mene ujede. I ovaj se izbaci s dve noge i polomi mi vilicu i pokida mi brahijalni nerv desne ruke, pošto ja sam njega tako držao i on me tu promašao. Da sam bio licem okrenut prema njemu, ubio bi me. Ja sam bio sa strane, on je meni vilicu stavio ovde. Ali ništa, desio se čudo da sam ja, posle toga, to je bio takav udarac, ja nisam ništa osetio. Ja sam njega uveo, naranio, napojio, ovog drugog uveo, naranio, napojio. Sa tom povredom? Sa tom povredom. Kako? Nemam pojma. Kako? Nemam pojma. Božje delo, veruj mi, nemam pojma. To je takav adrenalin. Meni je sve vreme samo nešto smetalo, što mi je curio nos, neke slinci su, ja sam u glavi, razmišljao... A u stvari to ti si bio krva potpuno, Krv je krenula na oči, na nos, na usta, na uši, na sve. Udarac je bio tu, apsolutni. Meni su kasnije vadili, punktirali tu iz glave krv. To je sekunda. Stani. Znači ti si uveo konje. Da. Tako povređen, dao im da jedu. I nisam pao. Sve zbrinuo. Kad si pao? Šta se događa posle toga? Nisam pao. Ja sam na nogama ostao. I izašao si tako? I ja sam, kad sam ih naranio, okrenuo se prema požaru da vidim šta sad tamo se dešava. I dolazi mi jedno sa 5-6 metara, prilazi mi vatrogasac i kaže, šta se tebi desilo? Iako ništa, konja sam sredio. Ma šta se tebi desilo, što si krvav? Ja kažem, pa verovatno ne znam. I ja tu počinjem da gubim svest. I oni mene u tom momentu zovu, verovatno su zvali titersku hitnu pomoć, dolaze doktori, doktorica, stavljaju me u kola. Kad tada nisam poginuo, sve ostalo je bilo okej. Znači, pošto neko nije fiksirao taj krevet koji je bio unutra, ja sam šetao kao u onom francuskom filmu, samo mislim vrata, ako se otvore, ja sam ga završio negde. Parkirat ću nekog u mene, garantujem.
Znaš šta, meni je sve smešno, znaš, to je, ostao sam živ, dao mi Bog šanse. Ali taj kako priča. Pa ne znam da li znaš onaj francuski film kod onog buljao Francuza kad ga izbaca. Bukvalno, vidim, ali vidim te kako krevetom udaraš Balansiram je hitno pomoći, ništa, doveli me kod mog kiralja koji me operisao. Bravo I rekao, za profesora. da, bravo za profesora i za ekipu celu. Ja sam tu ležao par dana, naravno, ustao, vratio se, pitao kako je kuća bila devastirana. Znači, taj deo koji je bio za decu s invaliditetom bio devastiran. To je bilo prah i A da li je išta ostalo ucelo? Taj drugi deo? Pa ostala je kuća, znate kako su vojvođanske kuće, kuća i kućerak. Kućerak izgoreo, koji je bio potpuno novo, prilagođen potrebama mladih sa invaliditetom, to socijalno preduzetništvo. Uradili smo jedan stan za domaćina, teo sam iz dečeg sela ili iz veternika, uzem jedan bračni par dečaka i devojčicu, ili dva dečaka ili dve devojčice, koji bi bili domaćini tu, koji bi održavali i ne bi Bora bio sam. Prosto Bora koji je živeo u drugoj kući pored, nema tu nikakvih ograda, nema ničega, nego to je jedno imanje, da pomognemo ovom bratu. Tu je bio dnevni boravak i tu je bio jedan deo koji je bio kuhinja i tu je bila teretana, već u teretane nije bilo vatre ništa. Kad smo pogledali sa ove distance, tu gde je stala vatra, znači tu je ovako bio zid, početak kuhinje. Na kuhinskom zidu su stojale ikone. Sa druge strane sve je izgorelo. Znači, vapata je došla do ikona, opet ja i moja vera, pravoslavna, u kojoj verujem svom dušom, ja ništa ne mislim da je slučaj. Naravno da ne. Znači, ništa nije otpalo, ni jedna ikona, ni jedna stvar, ni jedna, ništa nije izgorelo. Odavde je haos, istopilo se 10.000 flaša plastičnih, izgoreo nam fijaker, izgoreo nam čeze, izgorela nam mašina za paletiranje, koja je isto par hiljada evra, iz Kine koja nam je došla nova, jedan smo je dočekali, trebala da uđe u tu neku varijantu pakovanja bržeg i ono. Ali, da vam kažem, sa ove distance, kad se sada vratim, drago mi da je sve to izgorelo, da su deca živa. Ma da. Znači, 11 u tragediji, za 3-5 dana se desilo Ribnikar, za par dana se desilo ono u Požarevcu, gde je 9 ubijeno. Znači, to bi bila tragedija. 11, znači 30 dece bi imali ne ove ubijene samo i sve. Ne daj Bože. I verovatno ne bi bio živ. Ja ne bi mogu preživeti takvu tragediju, prvenstveno što su to deca koje jako volim. A koliko dugo si se ti oporavljao nakon te povrede? Ja se i dalje oporavljam, meni desna ruka ne funkcioniše, ne mogu da pišem, ne mogu da sviram više gitaru, ali trudim se. Idem kod raznih lekara, pomažu mi, ne pomažu mi, razne terapije, očekujem neko čudo, sad sam krenuo tu na te neke alternativne varijante, ogromno mi para treba za toko nešto. Ja vidim ljude i s jedne strane im se divim, ne mogu da kažem da ne veruju u mene. Znači, nijedan nije rekao, ni da mi nije pružio ruku i tražio baš desnu ruku da se rukuje sa mnom, obično pružim levo, onako malo iskuliram fazon da napravim. Pružam i desno i kažu možeš ti i druge stvari si dobro. Znači, postoji tu i pozitivna strana, ne mogu ništa da kažem. A postoje i ljudi koji su i ove 3 godine mi rekli u lice, to je zato što si hteo da nas prevariš. Ja rekao, koga posebno? Mislim, ko je taj, kako može zaraditi na 6.000 flaša sode koje koštaju 50 dinara. Šta da prevariš? Pa da prevarim sistem, verovatno, da kažem da sam, eto, sa decom invaliditetom sam radio, a uzimao sam za moju decu i za moju kuću i za mene. Mislim, da vam kažem, meni je moj brat svetinja. Meni su roditelji, majka mi je umrla sad pre pola godine. Žao mi Pa, jedan veliki krst smo mi nosili. Brat je jedna velika sreća moja, ja ne želim da se on završavao ni u kakvoj ustanovi. Ja sam hteo da napravim program gde će moj brat i slični Bori moći da budu domaćini i da ta kuća ne bude vikendica, nego da bude prosto mesto gde će se okupljati deca sa invaliditetom u besplatnom jahanju. Znači, ta sodara koja im je bila kost u grlu, gde su mislili da zarađuju milione, ili jedna flaša od 2 litre 50 dinara. Ne možeš zaraditi ni 100 godina da radiš. Ali je interesantno zato što je vidljiv je proizvod, uporediv je, na tržištu rada je, na prosto proizvod je, ima karakter. A jesi ti, Mišo, odustao?
Kod koga? Pa Od sebe nismo, za početak. Od dece, ni najmanje. Zanima me, da li si odustao da nastaviš sa tim radom? Da Pa- to obnoviš, koliko sam shvatila? Pa ima malo nerazumevanja. Ima malo nerazumevanja. Ja sam ovo godinama kupovao deo po deo i sastavljao priču. U jednu ruku sam deo po deo uklapao kako su mi se deca razvijala i kako se pojavljivala veza da nam treba jača mašina, komplikovanija, kako su napredovali. Išao sam čak prema nekom manufakturnom delu, gde jedan puni, jedan pere, jedan plepi etikete, jedan pakuje, njih dvoje, troje, jedan nosi, jedan raznosi na triciklu. Ja sam hteo da u Novom Sadu na 2-3 tricikla, ona sa zvoncetom, vidite moju decu koja raznose sodu. A da li je to sad moguće? Pa jeste moguće, samo trebaju mi ogromne pare, ja moram da renoviram kuću ili ono od čega ja sad bežim, ne bi da vratim čak posao ni u Šajkaš, nego da dobijemo gradski prostor i da gradu predamo jedan prostor koji možda odi bilo ko, ne moram ja, ako ne veruju u mene i nemam pojma ako nisam dovoljno dobar i ne interesujem. Volio bi samo da zadržim ideju da to rade oni kojima je to namenjeno. Znači, ne ti i ja, nije fora da ti i ja umemo da punimo. Ali je poenta da izvučemo decu iz marginalizovanih grupa u prostor gde će i drugi videti, gde će biti Steva, Aca, Maša, Pera, Toša, Zorice, kako god, Miša, gde će oni biti ime. I gde će i ljudi prepoznati, gde će im pružiti ruku, gde ih niko neće. Ja sam očekivao najviše u kineskoj četvrti, pošto su tamo mladinci, da ćemo imati jedan lokal od 100 kvadrata, gde bi bio proizvod vode i gde sve što se dešava pije našu vodu. Znači, cilj mi je bio da i gradska kuća kompletna pije našu vodu, jer to su projekti koje je podržao grad Novi Sad. Ali koliko je ta ideja daleko sad? Pa mislim da nije daleko. Znači, Ozbiljno. reparira nam se mašina za reverzibilnu osmozu, reparira nam se mašina za sodu, treba vam novo bure, od 2000 litara, može 2, bilo bi sigurnije da spremamo uvek da stalno proizvodimo. Proizvodimo demi vodu, to možemo i sada da proizvodimo, ta mašina radi. Treba nam nove, pošto su one diskvalifikovane, sve plastične flaše, to je sve treba se pere, uzeli smo jednu perilicu, treba sve iz početka raditi, ali treba da nađemo prostor gde ćemo to odložiti. Ja mogu da perem, ali opet treba da perem. Ali ti sad u stvari čekaš da dobiješ prostor, je li tako? Da dobijem prostor i da dobijem razumevanje od ljudi, da dobijem razumevanje od ljudi kojima je stalo do empatije. Jako je malo ljudi koji od gradonačelnika pa do običnog seljanina razumeju to. Znači, ne prozivam nikoga, mislim da su svi divni, svi su puno pomogli. Međutim, račišćavanje cijelog tog terena su radili deca iz Zemlje žive, lečeni narkomani kod oca Branka, s kojim sam zahvalan do neba, puno na razumevanju i na blagoslovu da mi ustupi tu dečake, te koji su odradili gro posla, skidanja i raščinjavanja. Sad treba da taj deo koji je najviše stradao, znači sodara i te 3 sobe, srušimo do temelja i da na tom temelju podignu jednu malu halicu. Znači, ta hala bi te u stvari bila dovoljna za proizvodnju, a da proizvod prodajemo preko nekih firmi, preko nekih, prodavnica koje bi uzimali naš proizvod. Ja verujem, ja stvarno verujem da je to proizvod koji bi izvršio empatiju, znači prvo čist je, zatvoren je, higijenski urađen, voda ima apsolutno dobar kvalitet, uzeli smo reverzibilnu osmozu na kojoj smo varirali najboljim ukusima i svemu onome. Cilj nam je bio da mogu da koriste deca u dečijim bolnicama, da mogu da koriste bubrežni bolesnici i da što manji materijalni ostatak postoji u vodi, ne bi li ih osvežavalo i da bi on njima olakšali život. Pa do svih nas, do raznih fabrika, rakije, vina i svima kojima treba naša voda, da prerađena. Ja verujem da tu postoji empatija i verujem da postoji potražnja za tim. Pošto se polako bližimo kraju, a hoću da se vratimo na početak razgovora, gde si rekao da se u svetlu svega što se dogodilo 23. da si ti zahvalan za sve to što se dogodilo. Po 23. nisam baš bio zahvalan, bio sam ljud. Ali sada? Sad jesam. Realno, sad kad tebe posmatram, pazi, ti imaš zdravstveni problem, na dugačkom štapu je to da rešiš situaciju oko te fabrike, oko povratka dece. Pa i nije na dugačkom štapu. Ne? Nije.
kad bi, evo, sutra da nam daju prostor, mi bi sutra već za mjesec dana mogli da radimo proizvodnju. Znači, za mjesec dana možemo pokrenuti proizvodnju. U pitanju je razumevanje. A šta je onda dobro? Mi smo od grada dobili prostor, ali je neoslovan za nas. Znači, lep prostor, pukluta ploča, znači 26 mjesta. Ja stvarno to su kapitalne investicije. Mi kao neprofitabilna organizacija smo tražili da dobijemo prostor koji je samo uslovan da možemo da radimo. Okrećet ćemo mi, opraćemo, nije problem to. Naći ćemo ljude koji će nam popuniti šta. Ali meni je važno da od tog mesta napravimo i mesto gde će se okupljati mladi sa invaliditetom, gde ćemo se ti i ja otići na neku kafu da popijemo, gde ćemo pokazati da možemo da toj deci svojom porukom, svojih 50 dinara za 100 dinara za kafu, bude jedan klub dece sa invaliditetom, otvorenog tipa, da napravimo sastanak, da napravimo da ustupimo možda prostor koji će biti za neku poslovnu priču, da kažemo kad mogu deca sa invaliditetom, zašto ne bi mogli mi. Ja mislim da je to prava priča. Mišo, ja ti želim da ti uspeš. Pa ja verujem. I ti ćeš uspeti. Ljudi poput tebe, oni uspevaju. I nadam se da je ovo tvoje gostovanje u mom podcastu. Hvala ti puno što si došao. Imate žiro račun. To hoću da kažem. Kako mogu da te pronađu? Mogu na bilo koji način. Na Instagramu, na Facebooku, je li tako? Na svim mrežama. Poljoprivredno-socijalna zadruga Filipus. Tako je, ili udruženje Vera, Ljubav, Nada. Ili udruženje Ison. Ili Konjički klub Filipus. Znači, sve je to isto. Znači, razvrstali smo zbog cilja s kojim radi svako udruženje. Recimo, Vera, Ljubav, Nada je na teritoriji Novog Sada. Udruženje građana Isun je na teritoriji Titelske opštine, pošto je Šajkaš u Titelskoj opštini. Pa smo morali da imamo tamo da bi konkurisali. Jesu da ništa nismo dobili za ovih 12 godina od Titela, ali trudimo se. Možda sad dobijete. Čuće nas. Hvala ti puno što si bio gost. Hvala tebi i hvala ekipi i ono što bih stvarno želeo da negde zaključim, nemoj da se ljutiš. Ne, samo napred. Jako mi je važno da ljudi shvate da ja nisam ljut ni na koga. Meni je samo užasno žao što se ljudi boje. Deca sa invaliditetom nisu zarazni. Deca, to nije bolest nego stanje. Oni žive s cerebralnom paralizom, oni žive sa autizmom, oni žive to što žive i treba ih poštovati. Mislim, svi mi smo i umorni i ne znam nija šta, svašta nam fali. Ali podsjetit ću samo na jednu rečenicu patrijarha Pavla koji je rekao: blago vama, deco, vi vaš invaliditet znate, mi naš ne znamo. Upravo. Hvala ti puno, Mišo. Hvala vama. Hvala ti puno i samo ću ja na to što si ti rekao dodati da su to sve Božja stvorenja i treba ih isto posmatrati. To smo mi. Tako je. I ne treba praviti razliku, čovek je čovek. Tako je. Hvala ti puno. Hvala tebi. Miodrag Miša Blizanac bio je gost mog podcasta. Čuli ste jednu na momente vrlo dramatičnu priču. Molim vas, ako možete, pomozite da se obnovi sve ono što je započeto, što je na neki način zaustavljeno 2023. Dakle, možete ih pronaći na Instagramu ili na Facebooku, Poljoprivredno-socijalna zadruga Filipus, Udruženje Vera, Ljubav, Nada ili Udruženje Ison ili naravno kod otići kod Miše Blizanca na profil, pa tamo pronaći sve kako i na koji način možete pomoći. Sad da se naslonim na sve ovo, ako želite naravno i da podržite rad ovog podcasta, sve što je potrebno možete pronaći u opisu ovog videa. Za sledeći četvrtak u 18 časova još jedna zanimljiva tema i isto jedan vrlo zanimljiv gost, tako da vas ponovo očekujem. Do tada čuvajte se, svako dobro i pozdrav!